Pa ja se nisam setio kako. Biće spreman, Kerovi su spremni, Rusija sprema to isto. A sve mi jasno, ali da mi ćemo ovog Hera hranili čvarcima da mu donosi divljač bolje. A ne, ne, zajedno stoje tamo, možeš snimiti jedan po drugog. IPCM 264K. Da Jenny uči malo od Brita. Ja Brita ništa joj ne govori. Ja mislim da se više Brita konsultuje sa njom jer ipak je Brita došla. Da, Brita, dođi vam. I sad ovo... Braćo, ste vi spremni da mi otvorimo ovu sezonu na Zec? Aj baš dimo kako će biti to danas. Au. Gosti, skvado. Moj brat se već volio Zec. Bato, tebe se puno očekuje. Ne? Drugari, znači danas prvi dan lova na zeca, vidim da ste svi raspoloženi, svako da imao neku oznaku, Sale, gdje ti je oznaka da imaš? U glavi. Ma na glavi, nemoj sad da mi maltretiraš. Ma na glavi, to se slavio. Nemoj da mi maltretiraš nacionalnu manjinu. Tužit će te! Rekli smo rastojanje 35 metara, 40 ne više i ne previše krupna sačma. Znači 3 do 3,5 mm, to je sasvim dovoljno za danas. Idemo prvu potkovicu pa ćemo onda da vidimo kako ćemo dalje. Tamo ćemo se malo osvežiti i nastavljamo dalje. Klasičan lov potkovicom, krila kreću. Preta! Bravo, čestitamo. Ej, Batu, umolim da snimim kad će pucao zec. Bilo će brže. Ne zapušta Miću da... Ej! Raspored za potkovicu broj 2. Bravo! Bravo, Kyle!
Brita, ne, Brita! Brita! Opalio sam kameru 5 sekundi pre ovoga. Brita! Bra. Pusti. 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 Bra. Provare. Šta? Zeće ispod tebe, jel? Uraze, levo od tebe. On ispred mene, tako on ispred tebe. Tu ne pogadam možda. Ajde. Ajde, snimam, vidi na njega. Dobio je dobro. Ovo je ranjen. Kaže da ne staje tako na sred Potkovića više. Daj ga, mali, daj ga! Ovo je ranjen, ništa. Počinu na 20, ja ću lovicu. Bravo. Okay. Dragiš, ovo je ovaj ranjen što si ti pucao. Ono je drugi.
Šta kažeš? Masni! Masni, desno od tebe! Dođi ka, nazad! Evo ga, masni! Daj mali, daj aport! Daj mali! Daj ovdje! Daj ovdje! Dobro, pusti! Pusti! Baš neko objašnjenja za ovog zeca, ogromnog. Teren nije vidio da je... Ovo, ko nazimak? Prvi lov uspješno završen. Za dva sata. Ostali zeću i su prikolici.